Ej, bože, drogi, šta prikolo boti puta? Gdje je to Drilja? Da, hajdi, Drilja, Drilja, isto je bez. Eno je, iđe, eno je. Možda, bla. Ej, je skoslika, bože, još ljepša uživo. Ne ima, boka ti Bog, do na faku ljepotu, ne merete nikom dozeti. Eno je, ne. Selo malik, šćeri moj. Mati ti sira poslala. Gdje ćete metnuti? Eto, tu ne, eto. Možda, bla. Jesi fajna, poštavno dođe, ako ti mene obenđija. A ja, da te pitam, bo. Jesi li ti izdao tu neku kobaloraciju, ha? Uj, šta je, šta to meni fali, to nisam ko ti fajna, pa nećeš, ha? Hajdi šta mi ja učeš, tu da je fajn kojim svom progovori. E, znaš šta je, ne moraš, ode i teta. Da nije se došla u Španiju i dalje bi te horu zbudio. Hajmo s nama, hajmo s nama, aloj monet. E, neš misli to biti jako. Hajdi, upri, idemo.